Pička, što ima pušku, kragujevku. I ona je jednako sjebe mi je usta. Kaj je puve, znači mi, kaj je puve. Če nas pokapci se. Dva dana dola budem zamijat već posle. Posle popijem cizene gore u kosudi. Komu je? Sigurit. Boli te kurac. Boli kurac. Nabali te kurac. Boli me nego kuć. Ovo je bio pokojnik, da mi odelo, jebe me ovo. Pokojnik ti dao delo? Umro je mi mu dete, on bio pjanac koji ja. On je uzao svo dela iz Zabele, Mitrovice, Spuža, Lepoglade, Mango. Ovo je Mango Jerry. Mango Jerry. Mango Jerry. Nema meni Sedreja. Jebo što je. Sedo je, dobar bio, za mene plaćao piće. I on, ja jebo moju majku, meni je 71 godina. Željko Renatović. Sad se me jebo majku. I dođem ovdje kada je neki Pelević. Pičke. I mi si ove mišiće, bate. Ooo, jak si, jak si. Kaj je bolo Pelević? Pokaži mu kakav udrac imaš. Pa udrac me je bio. Pa ovaj, da je ovaj, pa me Janko, Beneša. Ajde, očekaj. Razumijem. Sve gdje tebe biti.